nabavio sam brokoli. Brokoli! Da, brokoli. Evo ga, tvoj brokoli. Ne! Aha, jel ti se sviđa? Sada je tvoj red, Jasone. Dođi! Ne! Dođi, vrati se, vrati se! Jasone! Moj si, moj si! Jedi brokoli, jedi svoj brokoli, Jasone! Da, moraš! Vrati se! Vrati se, Jasone! Jasone! Ne! Hajde, pojedi ga, otvori usta, moram da budem dobar brat. Hajde, Jasone, moraš da pojedeš brokoli. Ne, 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 ne želim. Da, brokoli je zdrav, ja sam odličan brat sada. Yeah! Izgubio sam, baš je prijaki. Vreme je za domaći, hajde sedi. Ha, domaći? Da, sedi dole. Domaći? Da, domaći. Koliko je? 9 puta 9. Izvoli. Nemoj da pogrešiš. 18. Ne, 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 ne. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Jasone, da li si završio? O, šta? Jasone, šta se ovdje dogodilo? Kakav je ovo nered? Jasone, da li ti treba pomoć? Da, treba mi pomoć. Pokazat ću ti. Ne znam koliko je 9 puta 9. U redu, hajde da rešimo zadatak. 9 puta 9 je jednako 81. Da, to je rešenje. Odlično, sada možemo da se igramo. U redu, Jasone, idemo da se igramo napolju. Ne, želim da se igramo unutra. Ne, idemo napolje. Ne, unutra. Opasno je igrati se unutra. Ne, ne, nije opasno. Baci mi loptu. U redu, izvolim. Baci je jače. Da li si dobro? Ne, povrijedio sam koleno. Hajde, sedi brzo. Au! Doneću ti zavoj, samo me sačekaj ovdje. Okej, požuri. Da, evo ih zavoji. Au, moje koleno, brzo pomozi. U redu, tu sam. Okej, da vidimo šta ima. Nabavio sam ti zavoje. Bolje? Hvala, ti si najbolji brat. Okej, hajde da se igramo napolju. Okej. Hajde, ovuda. Hajde da igramo fudbal. Okej, probaj da daš gol. Lako. O ne, promašio sam. Šta? Tako se ne šutira lopta, pokazat ću ti. Aleks, nauči me kako da šutam loptu. U redu, spusti loptu na zemlju. Ideš 2 koraka, 3 unazad i šutaš najjače! Bravo, Jasone! Da, ti si odličan brat! Hvala! Nema na čemu, Jasone! Braće uvek pomažu jedan drugom!